Pa, Simore, stigao sam, uprkos tvojim upustvima. A, nadzorniče Chalmers, dobrodošli. Nadam se da ste spremni za nezaboravnu zakusku. Nja. O gospode Bože, moje pečenje je uništeno. Ali šta ako kupim brzu hranu i zamaskiram je kao svoje kuvanje? Ho, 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 ho. Veoma zlokomno, Simore. Skinnerove lude smicalice, nadzorniku će pozeleneti lice. Kada čuje sve te bezmislice, u gradu bit će nevolje. Simone! Nadzorniče, samo sam istezao listove na prozoru. Izometrijska vežba. Hoćete vi? Zašto dim izlazi iz tvoje rerne, Simore? To nije dim, to je para. Para od barenih školjkica koje ćemo jesti. Barene školjkice. Nadzorniče, nadam se da ste spremni za sočne pljeskavice. Mislio sam da ćemo jesti barene školjkice. Ne, rekao sam barene mesnice. Tako ja zovem pljeskavice. Pljeskavice zoveš barene mesnice. Da, to je regionalni dijalekat. Jel? Koja je regija? Sredina Vojvodine? Stvarno? Pa ja sam iz Pančeva i nikada nisam čuo izraz barene mesnice. O, ne u Pančevu, ne, to je novosadski izraz. A, vidim. Zašto ove pljeskavice su slične onima koji imaju kod krastija? Ne, patentirane Skinner pljeske, stari porodični recept. Za barene mesnice. Da? Da, i zoveš ih barene mesnice uprkos činjenici da su očigledno grilovane. Znate da... jednu stvar koju... Izvinite me na sekundu. A, naravno. Pa, to je bilo divno. Svi su se dobro proveli, premorio sam se. Da, stvarno bi trebalo da blagi Bože šta se dešava unutra. Aurora Borealis? Aurora Borealis, u ovo doba godine, u ovo doba dana, u ovom delu države, skroz lokalizovano u tvojoj kuhinji. Da? Mogu li je vidjeti? Ne. Simore, kuća nam gori! Ne, majko, to su samo zavrna svetla. Pa, Simore, čudan si lik, ali moram priznati, bariš dobre mesnice. O pomoć! O pomoć!